Renoviranu osnovnu školu Sremski front u Šidu danas je u okviru kampanje Budućnost Srbije posetio predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Ovom prilikom obišao je školu na kojoj je tokom protekle godine obavljena kompletna rekonstrukcija, najveća od 1975. godine kada je sagrađena. Predsednik Vučić razgovarao je sa učenicima i nastavnim kadrom, a zatim se upisao u knjigu utisaka kao prvi predsednik koji je posetio ovu ustanovu od kako je sagrađena. Finansijska sredstva za rekonstrukciju u visini od 53 miliona dinara izdvojila je Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije u okviru programa Obnovimo Srbiju. Prilikom obraćanja predsednik Vučić je izjavio: Dragi prijatelji, dobar dan i hvala vam mnogo što ste nas u ovolikom broju sačekali. Pre svega želim svim ženama da čestitam 8. mart, da im kažem hvala za sve što čine i za naš narod i za našu zemlju. Ja ću danas samo da govorim ovde o Sremu i Šidu, a nešto kasnije ću u Mitrovici i o drugim temama. Mi smo u Sremu, neću da govorim kada su fabrike uništavane, kada sve ono što su šidski penzioneri radili i uradili, u kom periodu je bilo sve uništeno, vi to odlično znate. Naš posao je da obnovimo puteve, da obnovimo škole i srećan sam što smo 53 miliona dinara uložili u ovu školu preko Kancelarije za javna ulaganja. I sve javne objekte u Šidu obnovit ćemo. Uradit ćemo obilaznicu oko Šida i vidjet ćete radove veoma brzo. Uradit ćemo sve puteve u centru Cara Dušana, dakle sve od Tovarnika do centra Šida, da to bude kao pista lepo i dobro uređeno, a ne da se sramotimo pred svetom. Počeli smo da radimo i uradit ćemo svih 22 km autoputa od Batrovaca ka Sremskoj Mitrovici, da ljudi kad ulaze iz Hrvatske da vide da ulaze u uređenu, modernu zemlju koja napreduje velikom brzinom i da imamo bolji autoput nego što je kroz Hrvatsku, da vide da mi to možemo da napravimo i da može da izgleda neuporedivo drugačije. Hoću da vam kažem jednu stvar. Najmanje smo, i izvinjavam se što to moram ovde pred ovoliko vas da kažem, kojima sam beskrajno zahvalan što ste me dočekali na ovakav način, najmanje smo uradili u Šidu i zato ćemo sad to da vratimo i da radimo najviše u Šidu. Znate, mi smo, sam sam ljudi otvorio 5 novih fabrika u Rumi. Lično sam otvorio 5 fabrika u Rumi. Pa u Inđiji, pa u Pećincima, svuda. Ovde smo samo Srem, Šid malo obnovili, pomogli Agropapuku i Đurđeviću nešto što mogu da rade, ali nismo novu fabriku doveli. Sad je industrijska zona pri kraju, gotovo je završena. Sad ćemo da dovedemo jednu, a nadam se i dve fabrike u Šid, da ljudi mogu da rade i da mogu da opstanu na svojim ognjištima. Nama je Šid važan i kao granično mesto, kao mesto iz kojeg ne smemo da dozvolimo da nam ljudi odlaze ni u Slovačku, ni u druge zapadne zemlje. Zato ćemo da se borimo za Šid snažnije i jače, i zato nam je potrebna i vaša pomoć i vaša podrška. Očekujte ove godine i sa velikom izvesnošću, hoću da vam kažem da ćemo da dovedemo investitora u Šid. I želim da uradimo i vodovod u 5 sela gde vode nema, dakle, od Ljube do Molovina, dakle, hoću da napravimo i za to imamo novca. I nije ovo pitanje, dakle, hoću, dragi prijatelji, da razumete jednu stvar, nije ovo pitanje dobrih želja. I nisam došao da izgovaram dobre želje. Ono što kažem da će biti urađeno, to će biti napravljeno. To možemo danas, dragi prijatelji, zato što imamo uređenu kasu. Zato što imamo uređene javne finansije. Zato što imamo više novca. Opština Šid je u teškom stanju. Zbog nasleđenih stvari, veliki deficit, veliki dug. I zato ćemo mi da gledamo i iz Novog Sada i iz Beograda da pomognemo maksimalno i u novcu, ali i u svim drugim radovima kao što su radovi u ovoj školi.
Ovo smo mi platili. Ovo je država Srbija platila posle, ne znam, od 75. godine kada je podignuto. Država Srbija je platila 53 miliona. U svaki javni objekat u Šidu hoćemo da uložimo novac. Znamo da opština danas ne može, ali dovođenjem fabrika, opština će moći sve više. Opština će da ima sve veće prihode i moći će da radi u vašem interesu. Zato hoću da vam se zahvalim za veliku podršku koju ste nam uvek pružali, za poverenje i za to što verujete i zbog toga što verujete u rad, težak i marljiv rad, a ne u lepe priče. Nisam došao da vam kažem, ej, budite za mene, bit će sve lepo. Neće. Samo ukoliko budemo radili vredno, marljivo, onako kako smo radili, moći će zemlja da napreduje još brže. Ovde kod Sremskog fronta, tu nam je industrijska zona, je li tako? Tu je industrijska zona i pokrajina i Beograd uradit će sve što mogu. A onda ćete vi Šidu moći preko poreza i doprinosa da vraćate mnogo više i da imate uređenije ulice. Sramota da centar Šida ima onako neuređene ulice. I sramota je da ljudi čekaju da dobiju penziju jer im je to sigurnost. Jer im je to sigurnost, a da nemaju radna mesta. I zato vam obećavam, obećao sam ove godine najmanje jednog investitora, jednu fabriku. A trudit ću se da ne bude samo jedan i svi zajedno iz našeg tima, iz pokrajinske, iz republičke vlade, trudit će se da bude i više od jedne fabrike. Mnogo vam hvala na velikoj podršci, mnogo vam hvala na svemu. Čuvat ćemo Srbiju, čuvat ćemo i Šid, sve najbolje vam želim. Živeo Šid, živela Srbija. Sve najbolje vama i vašim porodicama i hvala na gostoprimstvu. Živela Srbija. Predsednik je prisustvovao času fizičkog vaspitanja, razgovarao sa učenicima, a direktorka škole Slađana Ljubović zahvalila se na poseti i tom prilikom uručila poklone. Sliku Save Šumanovića kao i knjige koje je za predsednika darovala Narodna biblioteka Simeon Piščević. Nakon posete Šidu, predsednik Vučić u pratnji predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića uputio se u Sremsku Mitrovicu.